to bilo, pa ja i ne znam da ti znaš naši. Pa ti šprehetaš bolje naši nego njemački. Pa ko je te to tako naučio? Ja dobro znam da pričam naši. Naučila me i feta. A da mi je znat kako ona i feta tako te brzo nauči naši. Pitaj Boga šta je to između vas bilo. Pucaš ti na nju, pa znam Ja. Ajše, ja i ti mogli biti zusammen, kako se kaže, zajedno, ja i ti. Baš smo lepi, vidi mene, a vidi tebe, ti si puno lepa. Ja hoću s tobom da bidim. A ti mene hoćeš. Pa eto, nisam ja zato, ti znaš šta, ti imaš tvoju vrtigu uz onu hilti, onu žuju, pusti u nju kraju. Mene ne diraj, neće ja s tobom A ništa. što da ne može? Pa može. Meine vrtiguz, meine Hilde, ona nema veze. Što fali? Ona ostane kući. A ti sa mnom ideš. Ma kakav? Znam da znaš naši, puno bi bilo lakše, imaš i firmu i sve, a nisam ja takva sponzorša. Može. Ja i ti bit ćemo lijep par. Jer Balkanci uvijek imaju 2-3 žene. Ja to znam već. To da ne mogu ja biti isto jedan Balkanac iz Njemačke, šta ima 2-3 žene. Warum du Streichung machen mit meine Schwestre? Pa lako. Slušaj, Kovše Jusufe, ti sad naučio naši. Okej, lijepo, nema tu šta. Klempali. Možda je se stvarno zaljubio i hoćete. Pa šta fali inako si sama? Nešto pamet. Šta, baš lijep, zgodan. Imaj firmu, to je tebi najbitnije, jel tako? Eto Kovše Jusufe. A ti Kovše Jusufe, gute šta znaš naši, ti bolje sad pričaš naši nego ja njemački. Jel ti me ne razumiješ nikako? Samo lijepo se slašte. Jeste skontali sve? Ja ću svadbu, ja pravim za vas svadbu. Ljubav je u pitanju, jel tako? Ajmo, dište se.